Moja bakuta se zvala Danica, njena mama se zvala Leposava ili Ljeposava, čekaj me da se zvala. Tako nešto. Stara imena su mnogo lepše nego ova nova, ne znam. Lepše kako, kome? Pa meni su lepše, nekako nosila su neku veću simboliku, znaš, bilo je više, ovo je sad samo skraćeno. Kao da je čovjek skraćen sam po sebi, ono nije... Nije nužno skraćen, neke su prosto stranske imena, tipa Mija, Lea. A šta znači Mija? Znači Mija Lea. Je moja. Mija je Lea, šta? Mija je moja. Lea je od Lavica. Lea je Lavica. Ali je to strani jezik. Misliš, pa to oni ne zovu Leu tamo u Italiji Lavica. E, Jesse Lavica. Eno, Shakira dala sinu ime Milan, molim lepo. Ali po fudbalskom klubu Milan. Milan. Ma kje Milan, Juve! Milan. Mislim, nemam ništa protiv stranih imena, ali više mi se dopadaju naša imena. Dobro, to je u redu. Da, ja volim, imamo lepa imena. I smatram, ako mi pričamo ja srpskim jezikom, treba da imamo srpska imena. Ako smo izmešanih brakova, onda treba da izmešamo imena, ali to je sve cool, naravno. Frustracija je situacija u kojoj nešto želimo, to nešto ne možemo da dobijemo. Aha, nešto želimo, ne možemo da dobijemo. Pa ona isprostavno želi da dobije odgovore, ja ne mogu da dam. Ali nešto još možda želi, a ne može da dobije. Trenutno. Se lepet hlanta. Hladno, nego prošle godine smo u ovu dobu bi sedeli napred. Ono, baš je fino napred. Pa znam, ali nije za sedenje. Ovo moramo da rasklopimo na sredinu. Evo drvo umrlo, nije. Živio. Pa ne znam, morat ću sve novo. Evo ga, Mrki već utvorio. Nego, da li ti znaš uopšte što te čeka kad postaneš još jednom otac? Ovu si čerku dobio sa koliko, pet i po godina. Pa čekam, onaj period koji sam preskočio, šta, pelene i taj deo. Ne znaš šta je to? Pa znam. Češće ću ići u kancelariju da spavam. Zajedno s detetom da ti možeš se odmoriš. Pa onda kad ti odmoriš, onda ja idem da... Viš kako su lepo vratili ovo. Ovo je naše dvorište. Koje je nastradalo. Moraju donesu još zemlje. Radomir, ovde mora još zemlje gradnje, onoliko da donesu. Nekog mnogo objekta, molim? Ovde mora još mnogo zemlje da donesu. Mora, da. Utonulo je. Opa. Šta radiš to? Snimam. Šta snimaš? Pa snimam ovako nas, da se vidi šta radimo i tako. Za društvene mreže. Ovo biciklo možemo da bacimo. Znaš? Je. Yeah. Šta je? Bacit će me. Što je dobro s neba, pa vam. Opa. Dragi moji youtuberi, jedete govna. Radite nešto, bre. Ovaj emisija se zove... To tvoja poruka za YouTube? Da. Jete govna, radite nešto. Neradnici, Boži. Da, ušci mi je lepa ta. Aj, poziraj, sad ti reci nešto YouTuberima isto. Da kažem nešto YouTuberima? Da. Ljudima. Super ste, baš volim da gledam vaše klipove i svašta sam pametno novo naučila. Ma da si zajedno s nekim u nečemu, nisi... Tu nema autonomije. Pa ne, ljubavi, to ti jesi zajedno. I ja sam ti zahvala na tome jer mislim da je to jako lepo i da je to zrelo i da je to vrlo retko, nažalost. A vi razmišljate o tome? O čemu, izvinjam se? Jel imaš neke strahove vezane za to? Jel stvarno ima? Baš mene to sad zanima. O ne, strahove. Ne. Ja se pomirio sa životom da ovo je više nešto tu mnogo ne brinu. Da ne zamišljam nikakve projekcije, nikakve slike, sve bude drugačije nego što zamišljam. I onda, šta umaram svoju glavu s jednom verzijom filma kad će film biti potpuno improvizacija, ono, igrano. Mogu malo tvoje kafe? U momentu, slobodno. Prestani da me snimaš tako kao budalu. A mnogo dobro, nešto kako ovo izgleda. Pogledaj, vidiš sebi u kadru. Jebote, snimam spotove, vidio. Jebote, GoPro možda snimam spot, gledaj, kao far da imam. Jebote, manje rente, gledaj, op. Hoćeš da se mrestim u kadar? Aj, čekaj, 3, 4, akcija. Užas. Ne mogu ništa da isprojektujem, jer ja ako krenem nešto da maštam i to projektujem, to će biti drugačije nego što je realnost.
To jest, bit će realnost drugačija nego što ja mislim. Tako da, nešto sam ja kao tumačim celu tu situaciju da će biti sve dobro, kako treba. Dobro, sad te ja pitam pošto... A šta znači kako treba? Ja moram postaviti... Pa bit će kako Bog, da, to ću da kažem. Zato što je on imao svojevremeno snove kako se ja razboljevam u toku VTO i kako umirem i projektovao je te svoje strahove u snove, mislim. I imao je strah i bio u fazonu, ne dolazi u obzir da, da to radimo. Meni si ti važnija ono, živa nego da imam još jedno dete, to je ono, nebitno. I onda sam objasnila da je to samo njegov strah, verovatno. Mislim, to nema veze sa stvarnošću. I zato ja više ne razmišljam ni o čemu. A da ima strah, a najveći strah ako ima, onda je to strah za moje zdravlje. Pošto ja starica. Da, mogu da čujem šta vam to kaže? Šta ona, šta bi mislite o tome? Pa mislim o tome da ako nešto forsiramo, da uvijek se nešto izjalovi. E ovako počinjemo jedan vlog, djecu, gledaj. Slušaj. Si zabrinut? A ne znam da li sam zabrinuta. Trudim se da kažem da nisam i da ne budem, ali... Svi odoše, a ja poštar, nema zvezde danice. Nije dobro. Mnogo mi je stalo. Ne mogu da kažem se zabrinuta, nije meni strah ni ništa, ali mi je mnogo stalo. Jako želim. To može da bude podjednako i dobro i loše. Kao, šta sve možete naći u jednom dvorištu? Idemo. Kao što vidite, muškarci to podnose na onaj način. 10 litara kantica. Sa nama je malo drugačije. Lepa netica. Kišobran. Čini mi se da muškarci mnogo čak lakše odustaju. Ne znam šta ovde traži. Lopata za sneg, plastična. Vlažne maramice, komada, ne znam koliko. Pokidana četka za sneg i za auto. Komada baci to sve. Kosilica koja radi dobro. Pa nemam zašto da se plašim. Paljač. Misliš da, da se plašim da ako... Sveće. Kako će da reaguje ako bude bilo ili ako ne bude bilo? Koliko će da utiče na njega vaš odnos? Na nas šodnost neće ništa da utiče. Ove, jer sam ja odavno... Teći za stakla, kućica za ježa koji je pobegao. Dobili smo ga jednom reču. Ej, to treba baciti. Pobegao je, znači. Ovaj, uđa mačka, pored. Nisam zabrinuta za naš odnos, zato što jedan. Naš odnos dobio neće jede, zavisiti od toga. Vrlo zadovoljna hrana. Da li će ostati trudna ili ne, zavisi samo od nas dvoje, od kvaliteta onoga kako koncipiramo svoje vreme, koliko delimo, jedno za koliko smo bliski, ali... Idemo dalje. Mislim da će mu jako teško pasti ako ne bude bio pozitivan rezultat. Koja svira. To je jedno. Popravljena upravo. Drugo, ja sam odavno i njemu rekla da on u svakom trenutku u životu ima pravo da kaže e, ja sam ipak odlučio da hoću. Jel to je Mrki izašao, jeste? Da, da. Rašo, aj, molim te, vrati Mrkija. Komada jedan sova. Vrati Mrkija, molim te nas. Koliko puta sam ti rekao da ne otvaraš vrata kad smo napolju? Si čuo? Sram te bilo, bre. Odavno sam odlučila da on ima pravo u svakom trenutku u životu, pošto je mlađi od mene, da kaže, vidi, ja želim decu po svaku cenu, ti si prešao neku starosnu granicu, kad ti to sve da hoćeš, ne možeš. I da ode i da bude sa nekom ženom s kojom može da ima decu. Ja sam se s tim odavno pomirila i nemam taj problem uopšte. Čak kad smo pričali, kad smo tek počeli da se zabavljamo o njemu, je bilo jasno da je to... Sipa i nevisli. Zašto zeveš? Lepo mi. Nemam se ježa. Generalno, neću se opterećujem. Želim da budem srećen u sadašnjem trenutku s ovim što imam. A se ona optereće? Pa ja mislim da se ona često optereti time i da smatra da nije dovoljno dobra ukoliko ona meni ne pruži to što je moja želja. Ja sad, ja nju tebi kažem, ja ne želim da mi imamo dete ukoliko će to nas da opterećuje. Ako bude sve, bit će super. Ako ne, usvojit ćemo dete još jedno ili dvoje. Ili ako ne usvojimo, naći ćemo negde kod nekih ljudi koji nemaju dovoljno para da svoje dete izdržavaju, pa ćemo da budemo nekom detetu, kako ti kažem, podrška u nekom tom smislu. I to je to.
Tako da... Ej, devojko, u sutonu tiho. Pokraj reke, što korančaš. Život je dug i kratak. Neverovatno kratak. Da bismo ga trošili na loše ljude, na loše okruženje, na štetočine koje nas proždiru i grickaju, maltretiraju i kidaju nam svakog dana od... Ima klapu na kraju, a, za ovo. I lep je život. Ne znam da li sam se cinko. Baš je lep. Moramo klapu na kraju. Da. Ako ga takvim učiniš, stvarno. Šta je sad zanimljivo? Čak i kad je težak, i kad je teško sranje, i kad ti se dešavaju ozbiljni problemi u životu. Pa ja imam želju... Ako me sada pitate od 1 do 100, ne umem da kažem koliko je to na skali, jer bih slagala da je 100. Kako bih rekla, to je... Ja sam prirodno već rodila dete. Znaš, ja sad pogledaš ovo gradilište, ovo izgleda kao nešto što će zauvek biti ovako. Tako i sa životom. Dešava se sranje. Sve izgleda kao ruševina, sve izgleda kao najgori mogući scenario. Ali evo, za mesec dana ovo će biti fantastična savremena građevina. Znači, moraš da gledaš 6 koraka unapred, kao da nešto praviš. Celog života nešto praviš. Praviš zapravo svoj život i tako moraš da ga... Tako moraš s njim da postupaš. Dođi vamo, mačko! Dođi da te vidim! Ej, debela, dođi. Dođi kod mene, dođi. Mać. Dođi kod mene, dođi, debela. Odi, bubice, dođi. Pa dođi da te vidim. Dođi, debelinjo, jesi se najela? Evo viš ova mačka. Šta njoj fali? Odi, ljubavi. Možem poljubati, ljubavi. Gde je ova mačka otišla? Dođi ovamo kod mene, dođi da te vidim. Kako si trudna, dođi. Vidite gradilište, dobro evo. Imam potrebe da imam dete baš sa njim. Zato što je on čovek koji me suštinski poznaje. On je čovek sa kojim ja mogu sve da podelim u životu. Dakle, pravite nešto od života. Makar i sa ovakvom budalom, kao što ja to radim. Volao bih da to zauvek zadržim kao oblik našeg odnosa. I kao takav čovek koga ja stvarno istinski volim i koga izuzetno poštujem i koji me zadovoljava na sve načine koji su meni potrebni, ja imam iz takvog odnosa, iz takve ljubavi, iz takve harmonije jedne emotive imam potrebu da imam dete. Mislim, to je možda moja fantazija, naravno da to nije istina, biološka. Ali ja imam takav neki. I kapiram da će to mnogo da doprinese... Ne može da doprinese kvalitetu našeg odnosa, jer mi već imamo sjajan odnos. Ja bar to tako vidim. Sa svim problemima koje imamo. To je ipak bazično jedan sjajan, kvalitetan, duboko intiman odnos. Blizak odnos. Dođi, debela. Nemoj da juriš. Evo ih, čak i ona je trudna. A sad se prcala nedavno. Parila mi se. Pa jeste, mačke su sad to radile. Pa šta, to je normalno. Ja bih volala da je on malo osjetljiviji, da me oseti, da razume šta ja osjećam, ali... Ponekad je stvarno previše zahtevati od muškaraca da osjećaju šta osjećate. Skloni mi se sa tom kamerom. Skloni se sa tom kamerom, ugasi kameru. Evo, gasi. Nemoj da šniraš, ljubavi. Šmiraš, kako je? Šmiranje, šniranje. Znaš što je šniranje? Šta? Gledam pogled, stojiš mi i zaklanjaš mi pogled. E, divanje, da. Evo da se skloni da ga vidim. Šta sad odradiš? Što se ljutiš tebe?
Pričam o tome kako bi bilo super da ti imaš osjećaj šta treba u nekom trenutku da uradiš. Ali kao i većina muškaraca, ne znaš. Da li je to mrki za mojih leđa? Nije. Samo je. Pokušava. Očajna sam zbog ovog dvorišta, toliko me ovo nervira, ne mogu ti objasniti. Boli mi stomak. Te boli stomak, a? Zateže me, sad počinje onako ozbiljno da me pritiska. Ne znam da li sam opterećena. Ti imaš utisak da sam ja opterećena? Ne, misliš ponekad rastužiš samo da ono uđeš. Bude krivo. Rastužim se, da, rastužim se. Nekad se rastužim u smislu žala za time što smo izgubili puno vremena. Ma, nismo mi izgubili ništa, u principu. Sve je super. Sve, da, sve dok nismo izgubili jedno drugo, u stvari ništa nismo izgubili. Još malo pa zašla sam se skroz, a? Zabrinut? Šta ti? Pošto lepa kosa tako. Mogu ovako da te lakše češka sad, znaš. Neko dugačko, onda mi se upletu prsti, jebate, pa ne mogu da izađem. Ovo je baš sad taman. Volim te. Ti si mi najbitnija, možeš to da znaš. A koliko će još biti samo ja najbitnija? Pa je bilo još jedno 20 godina dok živim, je biško. 30. Pa da. Što to pitaš? Meni je potpuno normalno da neko i neće da ima decu, na primjer, neko da je u pozoru. U redu mi je to. E, neću da imam decu, mene to ne zanima. To je mnogo korektnije, to je potpuno pošteno i skroz je okej. Okay. Iskreno je makar, prema sebi i prema drugim. Ali ispravno je, jer ta osoba kaže da je sad u tom stanju srećna i to je to. Ako bi imala dete, ne bi bila srećna. To znači ta osoba loša. Tako je. To je potpuno stvar izbora. To ne znači ni da je sebična. Ima ljudi, to je ova je sebiča, neće da ima decu. Vrate, neće. Možda se ne... Možda ima strahove. Mislim, da će biti loš roditelj, da će njegovo dete nasledi neku naslednu osobinu koju ima njegov prađet, mislim. Evo, napravimo samo... Nemam pojma, milijardu. Samo osvrt napraviš na neke ljude koji su, na primjer, monasi ili tako nešto. Sada treba da ispadne da su oni se odlučili za taj život. Nema ni ženu, ni dete. I sad neko kaže kako to nije normalno. Zašto? I to je normalno. Čovjek se odlučio za takav vid života i to je za svako poštovanje. To je njegov izbor. I njega to čini srećnim i on tako drugim ljudima može da udeli sreću. E, naš je čovjek izbor koji je srećan, da se borimo za to da dobijemo potomstvo, nažalost, na način koji nije, tako je, koji nije prirodan, koji prosto je medicinski, jer ne možemo drugačije. I to je uvek rizik da li će biti ili neće biti, mislim, kao što je i ovo prirodno rizik, da li može ili ne može, ili tako? Mogu se lepo. Meni je najlepši. Samo junak. Još najlepši uši, vi kakve su lepe male uši. Ej, bit će sve dobro. Bit će super. Ne se opterećuš tim. Ej. Što plačeš? Nemaš razloga da plačeš, verujem. Tu si te zagrano. Nemoj. Čekam te unutra.
Smo ljudi. Smo ljudi. Se greš. Okej. Verujem da tvoji hormoni skidaju sad. Se čuva što pričaju? Da. A kida me to što ja stalno moram budem bilnak, znaš. A nije to baš uvijek lako, znaš. Spremam za spavanje. Što je spremao za spavanje? Ili će spremao stvari? Šta hoćeš? Ili ćeš sutra spremao stvari? Šta ti je teško? Sve ovo? Pa se ne radi to, šta? Ne, zbog toga. Ne, zbog teško. Hajde, distuširaj se, bit će ti bolje. I lezi. Okej? Okay. Hajde, ispratim ekipu i to je to. Te idi, lezi. Distuširaj se, veraj mi. Lakše.